spaljivo, šta već radio s njima, ne znam. Ali, ovaj, eto, možda neko da bude učinost objavim ili ja čim. Ma šta znam, šta? Znaš kako ja ti nisam opterećena ničem u životu. Ja, eto, napravila sam tu reputaciju da zadnjih 8 godina što god su novinari pisali o meni, bilo je super, a ti uposle realitija kojih bi... Ne znam, ja sam krenula malo da pišem o realitiju, tako da vidit ću kad iza... Čuću u tvoju knjigu ja. Pa naravno, ja bih voljela da pišem o ovome ovdje što se dešava, ali to ja, naravno ja ću treba ti, mi dozvola ti, za to. Da ću ti, da me citiraš. Vidit ću, znaš, to bi već trebala da bude ozbiljna priča, jer baš bih voljela da, kako ljudi reaguju u realitiju, znaš. Mada što kažem, Mićo, ovaj realiti je bez poštovanja, znaš. Ovakav realiti se nikad prije nije dešavao. Ali to je dobro, zato smo možda i najgledaniji, zato što smo nenormalni. Ali ponovo, i pored svega toga, mislim da ovdje niko nikog ne mrzi. To je moj mišljenje. I realno. Pa. Da se ne volimo, ne volimo, ali... Dobro, ja mislim da... Ali da, da nema takvih osoba koji baš ima to sebi mržnju neku. Pa, mislim da... Baš, kad je Milan rekao sinoć, za mene, definitivno ovo što ja sad radim, je nije ono što je možda produkcija očekivala od mene. Ali s druge strane, i ta činjenica da ako me drže ovdje 2 mjeseca, zanimljiva sam neku. Zazumiješ? Zanimljiva sam tima koji glasaju. Pomakar koji glasaju? 2 čovjeka. Šta znam?